si u onim prvim generacijama košarke, koliko sećam, ZTV Partizan je iznedrio i košarkaši i odbojkaši. A jedno vreme se znalo, košarku i odbojku igraju jedni te isti. Kiki, Zvonko, Bane i tako dalje. Da se setimo tako vremena. Da. To je bilo vreme entuzijazma kada nije bilo nikakve druge stimulacije sem ljubavi da se bavimo sportom i da se družimo. To je bilo najveća kompenzacija za sve ono što smo dali sportu. Druženje, putovanje, to je bio najveći stimulac i najveća nagrada za tadašnje bavljanje sportom. Sada su druga vremena, sada su materijalni moment najvažniji, za razliku od nas koji smo se iz ljubavlju prema sportu bavili izabranim sportovima. Tu je bila i košarka, i odbojka, i atletika. 20 godina se sad slavi. Ti si od prvog dana ovde. Da. Ali si od prvog dana kada je počela ranije odbojka da se igra i tada si bio tamo. Ja sam... Većina vas igrala i košarka i odbojka, ali tako? Da. Ja sam u školi vodio odbojkašku sekciju i postigao sam lepe rezultate. I kad se formirao odbojkaški klub, Dragan, koji je bio inicijator formiranja kluba, to mora da se kaže i da se prizna Draganu, on me je pozvao i zamolio da pomognem mu tim prvim trenucima formiranja kluba, da u igračkom kadru, pošto sam ja vodio ekipu u školi koja je bila dobra, da pomognem i u igračkom i u stručnom pogledu da formiramo klub. Tako je. I ja sam se odazvao i evo do današnjeg dana ja sam u klubu. Kike, za ono što je poruka tvoja ili ono što ti živiš, a to je, ti si celog života ambasador, predstavnik sporta, da li strepiš da će mladi sve manje se bave sportom, odnosno šta im ti kažeš? Malo teže pitanje. Sad su nastala neka druga vremena. To. Mnoge druge stvari sada odlače mladi svet nego što smo mi onda stasali u takvom vremenu. Za nas je sport bio jedina aktivnost gde smo mogli da se istaknemo i da pokažemo svoje neke kvalitete. Sada ima tu drugih okolnosti koje odvlače omladinu i verovatno je to po meni neki razlog da se manje bave sportom. Kiki, kad te vidim da šetaš kejo, kad te vidim da si još uvek mlad, ja verujem da ćeš imati naslednika. Ja verujem da će se vreme promeniti. Stvoreni su i bolji uslovi. Jeste. Ja sam duboko veren da će omladina ipak se vratiti tim osnovnim vrednostima za mlade ljude da se bave sportom i da se na taj način dokazuju, a ne na neke druge da, aktivnosti. Koliko godina imaš, Kiki? 87 godina. Da si živi zdrav, Kiki, da se vidimo na svakih 5 ili 10 godina u odbojkaškom klubu. Sa srećom. Samo napred.